Posao frizera uvek je važio za unosnu struku i svakome ko se upusti u učenje ovog zanata predviđa se uspešna budućnost. Svedoci smo da frizerski saloni sjajno posluju u poslednjih godina i da na svoj red za trenutno najtraženijom uslugom, a to je feniranje, možemo čekati i po nekoliko dana. U Čajetini trenutno posluje 10 salona i svi stanovnici ove varoši znaju da svoj dolazak moraju najaviti i do 7 dana ranije. Moj salon sam otvorila pre 10 godina, 5 godina sam radila u jednom salonu i onda sam se odlučila samostalno da krenem. Jako je bilo teško, bilo je straha, panike, da li ću imati mušterija, da li ću imati posla. Nastavljajući više decenijsku porodičnu tradiciju, Mirjela Marjanović je interesovanje za ovaj posao nasledila od svoje majke, koja ističe da ju je ćerka nadmašila. Kao neko ko je praktično odrastao u salonu, smatra da je bavljanje ovim zanatom bilo za očekivati. Ovde sam došla sa velikim strahom i mušterije su imale jako veliki strah kako ću ja, da li ću ja to uraditi kao što radi Vera ne znam koliko godina pre mene, ali sve se to s vremenom uklapalo i da, imam veliku prednost u odnosu na moje koleginice koje nemaju tako nešto, nemaju objekat u kome će da rade, nemaju nekoga ko će da im aludira na to šta je greška, šta nije greška. Završila sam zanat frizerski, trogodišnju školu srednju. Tada sam bila sama u Čajetini, nije bilo nikakvog zakazivanja, mušterije su bile zadovoljne, samo dolaze, čekaju, dolaze, a sad se mnoge ljute što se mora da zakaže. Zašto su žene poslednjih godina toliko zainteresovane za usluge koje frizeri pružaju? Da li su možda frizure 21. veka zahtevnije i teže za održavanje i koliko često su se nekada koristile usluge frizera, pitali smo naše sagovornice. Manje je to bilo. Nije toliko bilo aktuelno da nedeljno, redovno dolaze. Imalo je par, ali nije ovim brojem. Nije, imala sam pauze, krenem da radim, pa malo odvorim, pa nastavim drugu. Sada ne. Sada je to sve u minut, popunjeno, već unapred. Žene se dosta friziraju, pa i muškarci. Nekad su se šišljene mjesec dana, mjesec i po, sada na 2-3 nedelje. Ređe, međutim sad, kako je vreme se i modernizovalo i sve, žene vole da budu na svakom mjestu lepe i uredne. Nije do skoro se toliko vodilo računa, nije imalo ni šminkanja, ni toliko frizura, ali u posljednje vreme da. I pored toga što je ovo jedno od najunosnijih zanimanja, problemi sa manjkom radne snage nisu zaobišli ni ovu struku. Vlasnice salona uglavnom rade same, bezuspešno tražeći u novim generacijama nekoga ko je željan znanja i uporan u ostvarenju svojih ciljeva.